Pilula za dan posle ne može da prekine trudnoću. Pitanje. Tokom seksa nam je pukao kondom. Odmah sam popila pilulu za dan posle, a drugarica mi je rekla da sam tako ubila bebu. Objasnite šta se dešava kad se popije ova pilula i da li je to 100% siguran način kontracepcije. Odgovor glasi ovako. Ova pilula jeste efikasna, ali ne može da prekine trudnoću. Neće uraditi abortus ukoliko ste je popili kasno i već ostali u drugom stanju, već može da spreči da dođe do začeća ako do njega već nije došlo. Ona sadrži hormon efikasan u sprečavanju nastanka neželjene trudnoće, ukoliko se primeni od 72 sata, to jest 3 dana, od polnog odnosa, s tim što joj dejstvo s vremenom opada pa ju je bolje uzeti što ranije. Ako je popijete kada je do trudnoće već došlo, neće napraviti problem u organizmu, ali neće ni sprečiti trudnoću. Ne preporučuje se da je uzimate kao sredstvo kontracepcije, jer ona to nije, ali je ukoliko se nezaštićeni odnos desi, ovo je svakako bolje nego abortus, koji je, pored toga što je neprijatno iskustvo, i loš po zdravlje.